Te Pirot poznat po gastronomiji govori i činjenica da se svakog meseca tokom godine u bar jednoj mesnoj zajednici organizuje manifestacija posvećena upravo prezentaciji i pripremi hrane. Tako je Savet mesne zajednice Prčevca organizovao treću pasuljijadu. Cilj ovog puta nije osvajanje nekog od prva tri mesta za najbolje pripremljeni pasulj, već druženje i nova poznanstva kao i podrška. Pa super ambijent, vidite sami tu, druženje pre svega, priprema nije bitno ko zna kako zna, to je sam sprema, ukusima ne treba raspravljati. Ekipe su Kasija i Mateja, Kasija sprema pasulj sa vurdom, to je jedinstveno za sada, bar ja mislim to, ja istražujem ukuse te, volim da kuvam amaterski čisto i onda da vidimo kako će to da ispadne, a ovaj drugi pasulj kuvamo za građanstvo, ko prođe tu, građani naši, da dobiju, da probaju oni i to je tajna u pasulju, ako mislite koja je u kuhanju pasulja. Stvar je naše aleve paprike i zaprške sa prazilukom po meni. Opet ponavljam, ukusima ne treba raspravljati, ali mislim da je u zaprsci glavno to. Pasulj kao pasulj, on se skuva dalo za sat vremena, tri sata nije bitno to, ali posle sve u tome draži. A mi Piroćanci kao Piroćanci volimo sve ljuto, znači zaljutimo i onda nam je sve lepo. Kad osetimo ljutninu, sve nam je lepo. Učestvovali smo, svaki godin učestvujemo, bili smo... Sad i drugo mesto osvojili u Temskoj na Staroplaninskim jelima u spremanju gulaša. A tajna u pasulju je, ima dosta tajnih, ali sad, ajde, sve kreće od sastava, znači od samog početka luka, zaprška, slanina, ide tu i nekad imena kobasica, sve, zavisi ko kako sprema. Šta je ono što je tajna pasulja, šta ste sve stavljali od začina i koliko je zapravo važna ovakva manifestacija, pre svega za druženje? Za začine ne smem ti kažem. To je tajna, pasulj ko pasulj, slanina, koske, rebra, to je to. Koliko je važno ovakvo druženje, da se ljudi vide, razmene iskustva? Mnogo važno, mnogo važno. Lepo vreme, lep dan, sve super. U mesnoj zajednici pripreme su trajale par meseci da bi bili zadovoljni i učesnici, ali i građani koji su posjetili ovu manifestaciju. Pa do sada imamo, hvala Bogu, 15 ekipa koje su se prijavile, tu su. Prisutne, a u 8 sati je svaka ekipa zauzela svoje mesto. Na pojedinim mestima ima i po 2-3 ekipe, tako da svi su tu, oni koji su se prijavili. Sve je regularno. Jeste zadovoljni samom organizacijom? Pasulj je već pri kraju, sa organizacijom smo zadovoljni. Nezahvalno je pričati o našoj organizaciji. Takmičari treba da kažu šta smo im omogućili, uglavnom maksimalno sve što smo planirali, ljudi su i ekipe dobili. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić ocenjuje da je važno održavanje gastronomskih manifestacija, a sve u cilju promocije tradicionalnih jela. Meni je ovo interesantno zato što je pasulj jedno od naših nacionalnih jela, može da bude čorbast, može da bude i gust, može da bude sa rebrima, sa slaninom, sa kobasicom, a može da bude i klot, kako ga zovu. U svakom slučaju za pasulj važi ono da kada smo u nekim menzama i kada ima puno izbora, sa pasuljom nikad nema greške. To je siguran izbor. Ja pozdravljam ovo druženje ovde pre svega, naravno i promociju naših jela i nadam se da će ovo iz godinu u godinu da bude sve veće i da se okupljamo i družimo ovde na ovaj način. Dodeljene su zahvalnice učesnicima pasuljijade i onima koji su podržali ovu manifestaciju. Održavanje pasuljijade podržala je lokalna samouprava Pirota.